Evo, danas je sreda, 6. decembar, u Segonjevu je magla, nije hladno, skoro da će da bude pravi zimski dan, a moj plastenik još životari, pa treba ovih dana da to sredim, počistim za novu sadnju, a evo unutra još ima nešto što možda bude lepo i korisno. Prasa je tu, ona će poživi malo do kraja zime. Tu je neka prihrana za plastenik, a paprike se kao još drži. Ima tu dosta možda i lepih paprika, za tušiju dosta obrano. Ovako ima još poneka, pa dok traje to, dok ne počnu mrazevi, tu će lepe paprike da se nađe. Kao ono ponekad na pijac, neka krupna, neka manje krupna.